container on the floor. Ej, to je to, brate. Bam, bam. I sad ću da vidi šta se dešava. I sad je nadam se ne znam samo ti. Apsolutno ništa se ne dešava. Roki, šta misliš ako neko nadrka Denzu, šta je i šta je onda? Ništa, druže. Šta, ako ga nadrka, on će poslije... Zato što nije, da... zato što da, nije u, zato što nije u LSPD-u, zato ništa, razumeš? Ko nije? On je običan, gospodin Denza. Daj mi legitimaciju, mogu da dobijem. Možeš, naravno. Kome treba legitimacija, tačno? Meni, Roze. Zvoli. Ovo je sa pancirom LSPD. Prikaži. Marko, prvi put te vidim, brate. Gde si ti, bre, sve vrijeme? A ono tamo je Denza, a vi kažete da je on načelnik u FIB. Kak' si? Ovo je, bre, LSPD. Kak' si ti, Vanila, kak' si ti, bre, ludak. Najgore što može da bude da idemo na Mount Everest. I tamo da ga ispustim. Zanimljivo je. Pušte ga. Kupi mu padobran. ne, pa te, to bez padobrana se uči da se lepi. Pa kažem ti, kupiš mu padobran, daš mu, ali ono, smestiš mu da bude pocijepan, razumeš? Da. Kakva sila da ga. Da je mogo da reši, rešio bi to, znači budi svestan toga, da je mogo već da reši, on bi to rešio, tako da nije, ne može da reši. Kako ne može? Pa ne može da reši zato, već. Po zakonu ne može nikako da reši to što on misle da može da reši, razumiješ? Vidi, ovde, u ovom gradu, nema zakona, mislim ima zakona, ali nema. Da. Dobro, ja sam otišao na 10.1, a sutra ćemo da se vidimo. Pa da poprišamo da li je Denza rešio to što je treba da reši. Pa reši. Što si rekao, Roki? Rekao, idemo da ganjamo jednog brata, kako mi zove. Nemoj da me muvaš, pokazat ću se. Jednog da ganjamo što je najtraženije od države. Znam, tačno da je. Oh. E, to je. Da. Ja mislim da je to rešeno.